Jebi ga da... Oh, pačenci, od Milošta je vi. To ovi je deminutiv legende, kako se kaže u našem jeziku, ima deminutiv i augmentativ. Ako je deminutiv, onda je pače pačica, a augmentativ bi bio pačetina ili kurčetina, jebi ga, pošto je pače, onda je pačetina, kao ono, ružno da bude veliko, kao... Ili kurčina je bio, ono. Ali od Milošta da bi bilo mora bude pačica. Eto, to je jevi, taj rad. Ajde, Mario, izlazi iz vodu, jebem ti ovaj, ovo dugme ovde, neće na... Jebe me džojstik na ono desno, načukam ti ga, ne mogu skočim, jeba. Jao, lebac ti jebem usta. Ne znam što me te kao ponekad zajebava kad treba ripim iz vode na desno, ono neće, legende moje. Jebava stvari je vi. Ajde na čuka, ti ga žvala ovog u kurcu. Ode u kurc krasni je vi ga, doživlje i slasni. Čekaj, kude da snimu. Ona pesma. Lane moje ovih dana. E, to je mudo od laneta jebi. Kurac od ovcu. Ajde, bemti nivo ustaj koji ga napravi. Oj, Mario čmario jebi ga, što si nam ostario. Aha, elektronski cigari, jao, imam brate, ja i to.